Kao što sam već rekao, dvojica državnika sada će otići da u Palati Srbija održe razgovor u 4 oka. Posle toga sastaće se delegacije dveju država. Delegacije na čelu sa 2 premijera, Mirkom Cvetkovićem i Vladimirom Putinom. Tim delegacijama će biti pridruženi i privrednici, jer je naglašeno da je ovo pre svega radna poseta koja će se ticati privrede. Posle tog sastanka predsednik Tadić i premijer Putin daće izjave za javnost i onda sledi poseta srpskom parlamentu. Što se tiče zvaničnih protokola koji će ovde biti potpisani, predviđeno je da budu potpisana 3 državna sporazuma. To je sporazum o trgovini, zatim sporazum o međunarodnom drumskom saobraćaju i sporazum u oblasti turizma. Biće potpisana i 2 sporazuma na nivou kompanija, odnosno gradova. Grad Beograd sa ruskom energetskom kompanijom OAK Import će potpisati sporazum o energetskoj saradnji koji će se ticati toplovoda u Beogradu, a takođe će i kompanija Galenika potpisati sporazum sa ruskom farmaceutskom agencijom.